kad mati prašta. Ponekad uzao čas, mati se blago osmehne, kao da je baš nimalo ne tače što si se i ti umešao među psovače. Ali kreni za njom i odmah ćeš otkriti skrivena u drugoj sobi plače. Mati ne prašta ko otac koji užasno viče, ona u svom srcu tvoje tajne skrije. Ako se probudiš noću, oslušni, čućeš kako njeno srce nespokojno bije. Ima stvari koje majka nikada neće moći da razume. I te su stvari velike i neobjašnjive kao sete. Zastrepim, ko zna 100 puta, od tebe i od mene, ona je detinjastije dete. I dok se tako pita zašto i krošto i rašta, ona je već odavno oprostila. Jer mati, ona uvek prašta. Jer mati uvek prašta.